Nasućemo. Evo kad sam rekao sad višak novaca što imamo da uložimo u gorivo, ti nećeš. Ne, ti si rekao bitcoine. To sam ti rekao pre, sad je gotovo. Imao si lepu ponudu kad je bio 16, ti niste... A koliko sam mogao za ti 100 € što imam viška da kupim bitcoine? Malo. Pa eto, ako je bio 16.000... A viš što mi u džepu ostalo što sam pono da probaš ovu... Slaninu? Ne, presovani jezici kamendin. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u ovom videoklipu vidjet ćete kako nam je stigao novi traktor Changfa 1204 i vidjet ćete kako smo angažovali probnog pilota, test pilota, profesionalca koji će isprobati ovaj traktor. Kao što sam rekao, htjeli smo da pokažemo koliko je jednostavno voziti ovakav traktor. Angažovali smo čovjeka koji je test pilot, inače nije mnogo vozio, nemaš mnogo iskustva s traktorom. Nemam sa traktorima. Nema sa traktorima, ali čovjek je vozač, ima raznorazne kategorije, tako da će nam prikazati... kategorije, da. Eto. Mislim sve prateće do Tako da će nam on provozat će traktor i pokazat će nam, to jest ispričat će nam kakvo mu iskustvo što se tiče vožnje traktora, da li je komplikovano. Pazi Milane! Da li je komplikovano za vožnju ili nije, a naravno Mika i ja ćemo još tu neke stvari prikazati što su noviteti na traktoru i vidjet ćete naravno u narednih dana ćete vidjeti ovaj traktor u lakim radovima, nadamo se i u setvi i u prskanju i tako da ćemo ga testirati. Nastavit ćemo tamo gdje smo stali sa testiranjem onog velikog od 160 konjskih snaga. Kišica rominja i to vam je odmah znak da je stigao novi Changfa. Changfa je kako da kažem, vesnik kiše i spasa poljoprivrede izgleda. Tačno kad se prosuši malo tražit će nam da dovezu jedan Changfa. Sada mi stigao ovaj od 120 konja za lake radove, pa ćemo da vidimo kako će se u takvim radovima ponašati. Procedura za istovar je ista, znači ide brzo. Sad ćemo ono da se provozamo, da ga zamaglimo. Odmah. Chang. Ajfa. Dobro, vidi, svi imaju ista ramena, i ovi od 160 konja i ovaj. Pa to sigurno neće pući. I to. PKT gume. Nije napred ostao zakačen, nije? Nije. Paz na vrata, da, majstor. Drži ručno na Changu, čudo da drži. Ne, evo, Chang je čudo. Prednji vuče je uključena, da mu isključimo da ne bude ko prošli. Mislim, vozali prednji stat vremena. A to je taman test bio za prednju vuče. Evo, čujete šta kaže Mika kako smo testirali prednju vuče. A šta ima napred tegova? Pa baš i nije za lake radove onda spreman. Skinu se. Da i gazi. Pazi, ima koliko bok te 6, 12, 480 kg napred. Isto kao i ona je 160. Da. Mislim da su mu gumice legi. Ekstra. Majstore, kako si zadovoljan probnom vožnjom? Evo vidite kako izgleda kabina. Znači, ista je kao i na onom od 160 konja. Prostrana je, velika je. Također ovdje ima komande jačine motora i uštede goriva. Reverzer standardni. Menjač onaj ima samo 4 ranga, ovaj ima 3 ranga. Isto ima 4 brzine. S tim da koliko se sećam, na onom su išle kao na kolima u H, a ovdje idu malo kontra, ali dobro, to u suštini ovo je puzeći rang za one jako minimalne brzine. EHR, priključak za ovo, a za ove elektronike, kontrolu setve i već ta klima.
brisači, ovo to znate, znači skoro sve je isto kao na onom prednjom vuča, obrta i kardana, kvačilo kardana i ovo je verovatno za ruču, za vuču neku, sad to nemam pojma pravo da vam kažem. Samo gledam dimu je, pošto ima jedan elektro izvod hidraulike, ovo je ručno. Znači ona kad se stisne kočnica povuče se i tad ona zaglavi. Nego gledam dimu je elektro. Taj. Ima jedan sam video da ima 3 para izvoda. 2 ova i trebalo bi da ima jedan elektro, ali ne vidim gdje je komanda od toga. Evo skontos. Ovdje mu je ovo elektro. I ovdje još nešto moramo testirati kad priključimo. A ima i ovdje isto za podiženje i spuštanje nešto elektro, to moramo vidjeti šta je. Sedište mu je udobno. To je isto kao ono 160 konja, dosta je onako udobno i sviđa mi se što ima ova ručica gdje može sedište da se okrene skoro za 180 stepeni. Znači kad nešto kačite na tariva, tako je nezgodno, tako isto i na ovu stranu. Jedino što izgleda može pod Da. 40 stepeni. A? Ne, može još, samo ne mogu ja da se uglavim. Da. Odlično, odlično. Prvo što moramo uraditi kako smo doterali traktor je da ga napojimo malo, pošto je stigo jako žedan, valjda će izdržati do ovih 20 metara, valjda ima gorivo da naspemo. Ovo ima minus Kinezima, pa neće da naspemo ni 10 litara nafta. Pravac Pelinkovac u šupu. Sipanje goriva. Broj sekunde da znamo koliko smo nasuli. Pa ima samo na ovom. Nismo baš i nešto u sjajnoj situaciji s gorivom, tako da ne možemo preterivati. Nasućemo. Ja kad sam rekao sad višak novaca što imamo da uložimo u gorivo, ti nećeš. Ne, ti si rekao bitcoine. To sam ti rekao pre, sad je gotovo. Imao si lepu ponudu kad je bio 16 i niste... A koliko sam mogao za ti 100 eura s imam viška da kupim bitcoine? Malo. Pa eto, ako je bio 16.000 koliko... A viš što mi u džepu ostalo što sam pono da probaš ovu... Slaninu? Ne, presovani jezici kamendin. Eto nisam. Do koliko smo stigli? Još malo. Gorivo smo nasuli i sad smo spremni za probnu vožnju i testiranje ovog traktora za lake radove. Znači Changfa CFG 1204 za lake radove. Evo, angažovali smo probnog pilota. On je radio ranije, testirao je na Formulu 300. Tam 110, tam 150. I tam 110, 150. Sad će, znači čovjek koji nikad nije vozio ovaj traktor i ovakav traktor, sad će da nam prikaže da li je upotreba jednostavna, znači da li je jednostavan za vožnju. Jel krećete, majstore? Možemo početi. Ajde, evo. Ruča nije povučena, nije? Ovo kapija se zatvorila, ajde. Pali. Odlično. Evo, sad ćemo da vidimo šta kaže čovjek. Čekaj. Imaš reverzer, stani majstore. Ovo ti je reverzer za napred-nazad, znači moraš napred gurnut. To. Pa jebi ga, ti si pilot. Ajde. Teraj. Evo ga. Četvrta ti je ovamo gore.
nije ko na kolima. Da. Ide čam. Ide čam fa, nego, da, aj sad tu treba, ove naslone za ruku malo. Podigni naslon ako ti smije. Da, nema veze. Baš te neke momente, ovo je tek. Da, i ovaj ide može brzo, da ide koji onaj, čim na 1500 ide 25 na sat. Malo kiša, možda znači bilka lapu vreme. Nema, čam stiže samo kad je kiša. Vuče čam kao Mercedes. Ovo je skoro. Da, kabina je velika, viš. Ova kabina ima prostora. Ovo nije udobno za vozača. Šta kažeš, kako se čini? No ovo, ne znam, da, ajde prvi put, pa sad malo prve utiske, da se saberemo malo. Vidim, on će najbolje u principu ovako pokazati u operacijama tim poljoprivrednim. Pa da, u radu će se pokazati. U radu, ovo je sad aj čisto. Kabina mu je ista. Da napravimo krug jedan, a u radu će se ovo pokazati. Sad, nisam baš nešto upućen u te, da kažeš, traktori i mašine. A ja znam, verovatno ne manjka ni sa mnogo skupim traktorima. Nešto puno. Ne kažem, nije isto voziti neki 100.000 € i ovaj 30. To. Ali za te pare je super, to sam ja rekao. Odnos cijene i kvaliteta sigurno da je odličan. Pretpostavljam sad, sigurno da i ja siguran. Sad ćemo da čujemo kakva su iskustva od test vozača, kako ti izgledala vožnja i kako si se snašao prvi put s ovim traktorom. Probao sam jedan krug tu po selu, malo i po ataru, znači bilo je mešano puta i asfalta i zemljanog. Šta ja znam, nova je mašina, malo treba da se navikne čovjek, ima taj reverzer. Brzine su manualni menjač na H, nije kao u auto ili kamionu, kontra je prva, druga, treća. Da, kontra je prva, druga, treća, to malo da se čovjek navikne. Inače ne znam šta bi rekao, da, nisam prvi put ceo traktor, vozio sam ajde ove male, šta ja znam. Nemo šta, novo je novo. Znači nije ti bilo jako nezgodno da se privikneš na... Ne, nije ovo što je, ne, lagane. Pa dobro, da, sad je to sve stvar do vozača, koliko on je prilagodljiv i da kažeš ima iskustva, da kažeš da sedne iz auta u traktor, iz ne znam, automatskog menjača u manuelni i tako dalje. A nema šta, on će se u stvari najbolje pokazati u operacijama koje budete vi u daljem snimanju obavljali. Da, jesi gledao malo, je bila uključena ova kamere sa strane, kako to izgleda? Kamera u Request kamera je bila uključena, da, ima, može da se, da, može da se gleda i kamera, a mada ima i dobre retrovizore, preglednost je stvarno dobra, nema šta što se tiče vožnje, napred, nazad, koji ima iskustva, ne bi trebao da ima problema vezano za upravljanje ovim traktorom. Odlično, eto, zahvaljujemo se test vozaču koji, eto, sad ste čuli njegovo iskustvo. Prvo, znači čovjek nikad nije vozio ovakav traktor ni približno, već kaže vam da se dosta dobro snašao, tako da vidjet ćete u daljim testovima kakav je traktor u ovim lakim radovima. Hvala. Pozdrav. Dobio sam nekoliko pitanja od vas vezanih za ova članstva, pa sam rešio to da razjasnim, da ne bude nikakvih dilema. Objašnjavao sam već 2-3 godine, YouTube nudi mi to da aktiviram ta članstva. Ja to nisam radio zašto mi je jasno zbog čega se to dešava i kako to funkcioniše. Znači YouTube uzima neki 40% zarade od tih uplata, ja to nisam hteo da radim da ne bi kod nas ljudi posebno koji su u krizi, ako bi neka deca ili neko hteli da budu članovi tog mog kanala, da teraju roditelje da uplaćuju. Znam da svaki dinar ljudima znači u ovoj situaciji, međutim rekao sam, pokrenuo sam članstva zbog ove situacije sa algoritmom jer više ne znam šta da radim. Što se tiče nivoa članstva, tu postoji 3 nivoa, to ću vam objasniti. Znači prvi nivo je pšenica, to vam je osnovno članstvo, tu imate značke lojalnosti, biće emoji neki koji su vezani za moj kanal i
Biće slike i ažuriranje statusa, također tu zahvalit ću se svim tim članovima kada budem nakupio određen broj članova i otprilike to je to najjednostavnije članstvo, to je nivo pšenica i ono košta 300 dinara mesečno. Što se tiče nivoa suncokret, ono košta 600 dinara mesečno i to je već malo nešto ozbiljniji nivo. Tu imate pogodnosti sa nižih nivoa, znači sa ovog nivoa pšenica i imate rani pristup novim video snimcima. To kad se nakupi 20 članova na tom nivou, bit će moći će 48 sati ili zavisi kako, ali pre ostalih ljudi moći će da gledaju video ako to nekom nešto znači. I imamo ovaj nivo kukuruz koji košta 1500 dinara, on obuhvata pogodnosti sa ova prva dva nivoa. I također ekskluzivni video snimci samo za članove to će biti, tu isto mora se nakupi 20 članova i virtualna saradnja na video snimcima. To znači da ćete biti u mogućnosti kada se nakupi 20 članova da ću ja kontaktirati te članove i onda ćete moći da učestvujete u nekim mojim videima u žetvi ili kad vam bude zanimljivo izvući ćemo nekog od tih članova i to ćemo raditi šta ja znam na svaka otprilike 2 meseca, tako da znači moći ćete da dajete neke savete šta raditi, kako snimati, tako da nadam se da vam je ujedno jasno šta ova članstva znače, zašto sam ih pokrenuo i kako izgleda, koji su nivoji. Uglavnom hvala ovima svima koji su do sada se učlanili, kažem vam nije ništa obavezno, pokušavam to zbog nekih stvari, ukoliko se pokaže da to nije dobro, moguće da dođe do nekih promjena za 2-3 meseca. Uglavnom za sad hvala još jednom, pa nastavljamo ovo druženje preko mog kanala. I da ne zaboravim, već se lep broj vas pratilaca odazvao na ova članstva, rekao sam vam zbog čega je to, ali pošto sad tu i ja ću imati neke zarade, iako većinom ovaj YouTube, vidjet ćete, imat će članovi jako dobre šanse za dobitak i nagradnoj igri koju ću ja da organizujem. Vidjet ćete, to će biti nešto između giveaway i nagradne igre, ali će svi ovi koji su postali članovi mog kanala, oni će tu također moći da učestvuju i imat će posebne privilegije što se tiče te igre. Uglavnom vidjet ćete još o tome u narednih mjesec dana. Toliko što se tiče ovog videa za ovaj novi Chang Fa što je stigao. Čuli ste sve, vidjeli ste test vozača, njegovo prvo iskustvo, vidjeli ste objašnjenje što se tiče ovih članstava. Uglavnom hvala vam na gledanju, ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, obavezno delite moje video snimke, ko želi da se učlani neka se učlani na moj kanal. Vidimo u sljedećem klipu, pozdrav.